Mina Popović je pored nas. Mina, balkon polako prelazi u naviku. Kakav je bio osjećaj večeras? Pa mislim da je uvek osjećaj prelep i neverovatan i mislim da koliko god se to eto, dešavalo često u poslednjih koliko godina, uvek je poseban osjećaj i prelep i mislim da ne postoje reči koje mogu da opišu ovaj događaj i ovo što ove emocije koje mi osjećamo kada se nađemo na ovom mestu. Ali onako treperi to što kažu, taj Tokio i nekako ovde očekuje se naredne godine, ja mislim i ne znam koliko desetina hiljada ljudi, ako Bog da, da dođete prvo i zdrave i sa medaljom, a po mogućnosti zlatno. Da, pa put je težak i mislim da smo mi navikli negde publiku na medalje, na pobede i sigurno da nije lako, pogotovo kada se očekuje tako nešto veliko od nas. Ali eto, Bože zdravlja, da sve budemo zdrave kako treba i da odemo u Tokio i posle ćemo samo igrom se truditi kao i do sada, da pružimo maksimum i da obradujemo ljude i da obradujemo celu Srbiju. Samo još jedna rečenica oko sinoćne utakmice, posle meča stvarno konstatovali smo koliko je bilo teško, kakve su impresije danas bile pre podne naročito? Danas smo bile više umorne nego što smo bilo šta drugo osjećale, ali mislim da je u onakvoj atmosferi utišati ih sve, onako koliko je bilo ljudi, kažu 14.000, ja mislim, da jedna Srbija pobedi Tursku pred tolikim narodom, sa takvom organizacijom, mislim da je to stvarno prelepo i ja sam preponosna što sam deo ove ekipe. Hvala puno i još puno zlatnih medalja da nam donesete. Hvala, hvala. Bravo.